Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o Kosovu i o tome šta se tamo trenutno dešava. Znate i sami da je premijer samoproglašene Republike Kosovo Ramuš Haradinaj najavio i formiranje vojske Kosova za petak 14. decembar i šta to sve zapravo znači, kakve bi posledice mogle da budu. O tome večeras pričam sa svojim gostom Milovanom Drecunom, predsjednikom Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Dobro veče, dobro mi došli. Dobro veče. Evo, ja bih odmah na početku da pričamo o toj najavi za petak 14. decembar. Vi ste negde izjavili da do toga najviše verovatnoće je da do toga neće ni doći, jer bi to izazvalo određene političke probleme u tom trenutku i da to njima nije sada nešto što im ide na ruku. Ako sam dobro shvatila, to je bila neka vaša izjava Ja sam danas. izjavio da će verovatno doći do toga. Ja sam shvatila da je to... Ne, ja ne sumnjam da će oni usvojiti te zakone. Da li će to biti sad, kako najavljuju, 14. ili možda kasnije, s obzirom da tim procesom transformacije takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga u nekakvu vojsku rukovode Sjedinjene Američke Države, da podržavaju taj proces, da on traje već od 2014. kada je napravljen strategijski pregled bezbednosti i kada su definisani koraci do stvaranja takozvane vojske Kosova, da u operativnom smislu stvaranju te formacije pomažu Velika Britanija, Nemačka, Turska kao recimo najveći donator vojne opreme i naoružanja. Nema nikakve dileme da je Priština dobila zeleno svetlo da napravi jedan politički manevar, zapravo da zaobiđe izmenu takozvanog ustava, jer nema podršku srpskih političkih predstavnika i onda će usvajanjem tih zakona zapravo dostave isto ime toj formaciji, ali će i promeniti suštinski namenu, jer ove takozvane kosovske bezbednosne snage su imale mandat da budu podrška civilnim vlastima u elementarnim nepogodama, dakle u tim vanrednim situacijama, a u stvari su i do sada funkcionisale kao prava vojska. Oni imaju nekoliko brigada za brzo reagovanje, imaju streljačko naoružanje, duge cevi, imaju oklopna vozila, borbena vozila i imaju rasporede i planove za delovanje kao prava vojna formacija. Dakle, ta njihova takozvana vojska postoji. Zove se Kosovske bezbednosne snage. Oni sada nameravaju da ju promene namenu, da štiti, kako kažu, suverenitet i integritet te lažne države Kosovo, da štiti bezbednost građana i imovine, da učestvuje u nekakvim međunarodnim misijama i ono što je za srpski narod posebno opasno, da bude podrška civilnim vlastima i da ju podignu brojno stanje sa sadašnjih 3.000, 2.500 u borbenom sastavu i 500 u tom takozvanom ministarstvu bezbednosnih snaga na 3.000 i na 5.000, izvinjam se, i da imaju u rezervi 3.000, što bi ipak bila neka formacija za balkanske uslove, ovako prilično značajna. Problem je u tome što, dakle, njena namena je očigledno uperena protiv srpskog naroda. Šta znači to podrška civilnim vlastima? To znači da, recimo, Priština u jednom trenutku može da zahteva od te formacije da ona uspostavi vlast u 4 opštine na severu Kosova. I evo sukoba, evo velikih, velikih problema. Ta formacija ima već dovoljno naoružanja, ima već osmišljen način upotrebe na severu Kosova i mi tu vidimo veliku opasnost po bezbednost srpskog naroda. Drugo, ona neće, jeste, to je najveća opasnost. Drugo, ona će poremetiti već uspostavljeni odnos snaga u regionu. Tačno se zna ko čega koliko ima u regionu. Sad se pojavlja jedna nova formacija koja je u službi velikoalbanskih pretenzija režima u Tirani i dodatno ojačava upravo samu Albaniju. Posredno. Ne direktno, ali posredno da. Drugo, potpuno je izvan radara već uspostavljenog sistema kontrole naoružanja. Nije u dogovorenom sistemu naoružanja. I kad pogledate da je prethodnica te takozvane vojske Kosovski zaštitni korpus, koji je zapravo bio drugo ime za terorističku OVK, bio uzrok nestabilnosti ratova i u Makedoniji na području juga centralne Srbije, ili on bio logistička baza, snabdevao teroriste u Makedoniji, nego centralne Srbije, naoružanjem i ljudstvom i pružao svaku drugu podršku, onda vidite da ta formacija zaista predstavlja faktor ugrožavanja ne samo bezbednosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, nego stabilnosti celog regiona.
i zato se protivimo tome. Da. A naravno nije u skladu, uopšte potpuno je suprotstavljena rezoluciji 1244 koju uopšte ne predviđa bilo kako vojno prisustvo SENG-4-a pod mandatom Ujedinjenih nacija. Interesantno da oni toga kao nisu svesni. Ne, svesni su, ali oni kažu da su proglasili nekakvu državu i za njih više nije važeća rezolucija 1244 i onda imaju pravo da formiraju vojsku jer sebe smatraju nekakvom državom. Kada ste rekli da bi bilo to politički rizično, ono što sam rekla na početku, sad mene zanima šta bi moglo da se desi u nekom najgornom slučaju stanovništvom na Kosovu. Oni su danas izašli na mirne proteste. Da li bi mogli nekako Albanci da poremete te mirne proteste, da uđu među njih i da naprave neke radikalnije poteze, kako bih rekla? Oni su do sad imali jednu brigadu za brzo reagovanje raspoređenu u bazi u Bajeru, u južnom delu Kosovske Mitrovice i ona je očigledno bila tu zbog eventualnog upada na sever. Imali su razrađene planove za suprotstavljanje eventualno našim snagama ako bi ušli na Kosovo na dva pravca, to je taj preko Severne Mitrovice i onaj drugi koji ide uz Kosovsko Pomoravlje, dakle prema Gnjilanu i tu su rasporedili te dve brigade koje bi se direktno suprotstavile ako bi mi, pod pretpostavkom da mi uđemo sa našim snagama. I te su snage tu, ali pored toga imaju policijske snage specijalne. Ima redovna kosovska policijska služba na severu, postoje specijalne jedinice, ova regionalna policijska jedinica poznatija kao ROSU, mada je promenila naziv, postoje FIT jedinica koja je izuzetno dobro obučena, ima nešto možda do 120 ljudi, veoma dobro naoružana. I te jedinice su upadale na sever. Ova formacija takozvane kosovske bezbednosne snage, odnosno te buduće vojske Kosova, ona se čuva za neke eventualno ozbiljnije sukobe. Dakle, mogu Albanci da pokušaju da izvedu promjenu stanja na terenu pred nastavak razgovora. To znači da mogu da probaju da ključne delove severa Kosova stave pod svoju kontrolu. Oni potpuno dobro znaju da ne mogu da uspostave punu kontrolu nad severom, jer to srpski narod neće prihvatiti, jedino da proteraju sve Srbe. To bi bila mnogo rizična operacija dovršavanja etničkog čišćenja i ne verujem da su spremni da će im dozvoliti njihovi mentori da krenu tako nešto, ali mogu da probaju da uzmu ključne tačke, akumulaciju gaze vode, znači branu, hidrocentralu, možda trafostanicu Valač i Trepču, kombinat na severu. I da onda zadrže te tačke pod svojom kontrolom, e za to bi verovatno mogli da upotrebe i takozvane kosovske bezbednosne snage i da u nastavku razgovora, ja verujem da će se razgovor ipak nastaviti u Briselu za oko postizanja kompromisnog rešenja, da onda kažu nemamo više o čemu da pregovaramo sada tu, to je naše, mi to kontrolišemo, a da između tih snaga i snaga, naših snaga u centralnoj Srbiji, na administrativnoj liniji bude KFOR, kao neka vrsta amortizera koji zapravo zaštita Prištini. Međutim, ja mislim da je politički rizično zaista i za Vašington i za Brisel, za NATO, za Ujedinjene nacije da dozvole takav razvoj scenarija gdje bismo mi bili prinuđeni. Ali NATO se protivi formiranju vojske Kosova. Da, oni se, većina se izgleda u NATO ili mnoge zemlje, kako je rekao generalni sekretar nedavno, se protive formiranju takve formacije, jer shvataju da ona može opasno da ugrozi kakav takav mir u regionu koji je postignut i koji se prevashodno zahvaljujući naporima Srbije održava. Međutim, kad pogledate da recimo Velika Britanija, Nemačka, Sjedinjene Američke Države, Turska kao ključne zemlje NATO-a, sve rade da bi formirali tu formaciju i godinama je pripremaju, godinama je obučavaju, vežbavaju, njeni pripadnici odlaze i na neke zajedničke vežbe sa NATO snagama, sa pojedinim članicama NATO-a. Dakle, ako je jedan deo članica NATO-a protiv te formacije, a ovi drugi je podržavaju, onda vi vidite da NATO može da bude u velikom političkom problemu. Ali on ima mandat iz rezolucije 1244. Nadležan je jedini odgovoran, najodgovorniji u stvari, da održava mir i da spreči ugrožavanje bezbednosti bilo koga na Kosovu i Metohiji, a ponajpre srpskog naroda koji je najugroženiji. Tako da NATO se protivi i iz tog formalnog razloga, jer su oni očekivali da podršku toj formaciji pruže i predstavnici srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, da bi se stvorio utisak multietničnosti,
i zato žele da bude bar 10% Srba u toj formaciji i da onda mogu da kažu, pa evo, Srbi u stvari podržavaju tu formaciju, formaciju koja na najgore način ugroža upravo njihovu bezbednost. Zato mi kažemo Srbima, nemojte da idete u tu formaciju, da budete samo maska, pokriće za delovanje iste te formacije protiv interesa sopstvenog naroda, naroda kome pripadate i vi koji ste u redovima tih takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga. Oni žele, ovi znato odakle, da se ispoštuje procedura promene takozvanog ustava. To su i Amerikanci govorili, a onda su im dali zeleno svetlo da krenu ovim zaobilaznim putem. Su rekli, nemojte da menjate ime, promenite suštinu. Dakle, formirat će ministarstvo odbrane, formirat će, ovaj, snage će imati mandat da štite suverenitet i integritet, da mogu da idu u međunarodne misije. Prava vojska, ali bez promene ustava. I čekaće samo trenutak kada to bude moglo da se izvede, da oni pokažu da je to multietnička formacija, onda će ići preko promene takozvanog ustava ili će čekati konačno rešenje za Kosovo i Metohiju ako se postigne neki kompromis, pa da onda imaju otvoren put. Ja sada, ovo postavljanje američkih zastava danas na Kosovu, je to klasična provokacija? Šta je to u stvari? Zbog čega sad odjedno? To jeste neka podrška, pretpostavljam, događajima koji bi se moguće da se dese u petak. Ne znam koje zastave. Ja sam bio u Moskvi i nisam zaista pratio šta se dešava ovdje. Da su postavljene američke zastave kao dokaz da je to najveći saveznik Kosova. A to je ono u skladu sa Haradinajom tezom, branit će nas Amerikanci. Dakle, postavimo jednog američkog vojnika. Srbija neće smeti ništa da uradi. Naravno, mi ne želimo uopšte niti pretimo, niti ne želimo da ratujemo sa nekim, ni sa KFOR-om, ni sa NATO-om, tamo posla. Mi samo tražimo od KFOR-a i od NATO koji ima najveći deo snaga u KFOR-u da ispune svoj mandat, da zaštite srpski narod, da zaštite bezbednosti, da održavaju mir na Kosovu i Metohiji. I upozoravamo, nemojte da nas podrškom Albancima dovedete u situaciju da oni eventualno krenu u masovno naselje nad našim narodom, na severu ili na bilo kom delu teritorije Kosova, vi ne reagujete ništa, da očekujete i da ćemo mi pustiti da poubijaju naš narod. Ne, to nećemo. To je to ono kad kažemo, nemojte da nas doterate do zida. Jer onda mi moramo da reagujemo. Ja apsolutno verujem da se to neće desiti, da je mehanizam ipak međunarodnog prisustva tamo toliko razuman i dovoljan da on apsolutno može da spreče Albanci, da niko neće ni u Vašingtonu, ni u Briselu, kad kažem Brisel, mislim prevashodno na NATO, da neće pokušati da se igra takvom opasnom situacijom na Kosovo i Metohiju, odnosno na Balkanu. Pa je predsjednik Srpske liste Goran Rakić izjavio, ne dozvolimo da naša deca vode ovu borbu. To je stvarno jedna jaka poruka i to negde tu se oslikava svo ovo nerešivo stanje koje traje godinama prosto na Kosovu. Znate, budućnost srpskog naroda na Kosovo i Metohiji ne može da bude da se generacije rode, odrastaju i da izrode nove generacije sve na barikadama. Tu života i opstanka teško da bi bilo. Zato je ova poruka zapravo da ne treba da ostavimo taj problem novim generacijama. Generacijama koje tek trebaju da stasaju, da stvore punu zrelost, da preuzmu liderstvo. Generacijama koje tek treba da se rode. Nego treba da ga rešimo. Jer odugovlačenje nama ne ide u korist. Znate, potpuno su nerealne priče koje govore o tome da treba mi da zamrznemo ovako stanje na Kosovo i Metohiji. Prvo, potpuno se ispušta iz vida da Albanci neće da ga zamrznu. Ne možete jednostrano da ga zamrznu. Vi možete da se pravite da ništa ne vidite šta se deša na Kosovo i Metohiji. Oni su nam jasno poručili, to će da urade ako mi nešto ne preduzmemo. Oni kažu 2025. godine ćemo proglasiti ujedinjenje Kosova i Albanije. I šta onda kad kažete, ma mi zamrzamo se? Oni kažu, ne, mi ga odmrzamo. Šta će biti kada oni sad urede 1. januara brisanje granica između Srbije i Albanije na području Kosova i Metohije? Vi kažete, mi smo zamrzli ovaj konflikt. Oni kažu, baš nas briga i rade po svome. I vi ćete se praviti da ste u nekom zamrznutom konfliktu, oni će da nam stvore Veliku Albaniju. I sutradan ćemo imati vojsku Republike Albanije na Merdaru. Vojsku Republike Albanije na Merdaru. A onda ako bismo pokušali sa vojskom da sprečemo to, onda bismo zaratili sa NATO-om, jer Albanija je članica NATO-a. Tako da budalaštine koje često slušamo, naročito od pojedinih predstavnika nekih opozicionih stranaka, treba zamrznuti sve to dok se situacija ne promeni. Oni jednostavno žive izvan realnosti.
moramo da budemo svesni situacije da nam je ovo poslednji trenutak da izbegnemo da nam Velika Albanija, da nam granice Velike Albanije budu na Merdaru ili na Jarinju. To moramo da izbegnemo. Ne možemo da sprečimo skroz sve to. Trebamo da budemo svesni toga. Ne treba da živimo u zabludama. Znate, izgleda da nismo shvatili šta se desa. Ona ranija gvozdena zavesa, onaj berlinski zid, koji je išao centralnom Evropom, sada je pomeren, snažno pomeren, na istok, do zapadnih ruskih granica. Uspostavljena je jedna infrastruktura NATO-a koja je tamo neprobojan zid između Rusije i nas, u fizičkom smislu. Taj zid će ostati narednih ne 10-20 godina, mnogo, mnogo duže. Rusi su svesni toga. I oni se okreću Aziji. Očekivati da će se nešto sve tu promeniti, pa da će Rusija biti ta koja će diktirati šta će se dešavati ovde na Balkanu, su izvan bilo kakve pojmljive realnosti. Zato je naš jedini put da uslovima u kojima se nalazimo, a mi smo u punom geopolitičkom okruženju NATO-a i Evropske unije, fizički odvojeni od Rusije, i ta prepreka ne može da se preskoči, da postignemo rešenje u ovom trenutku. Dok je Trump u Beloj kući, dok oni otvaraju prostor da se postigne rešenje, ali to rešenje ne znači da će se oni odreći ove lažne države Kosovo. Ne. Oni su je stvorili i oni će upotrebiti svu svoju moć, a mnogo su moći. Mnogo. Kad mogu da se ovako igraju sa Kinom, sa Rusijom, sa svim drugim zemljama, sa Nemačkom, sa Francuskom, onda moramo da shvatimo da su mnogo moćni, da mi Srbi nismo ni izdaleka toliko jaki da bismo mogli da prekosimo Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, neće se odreći ove lažne države. Kosovo su ono otvorili mogućnost da kažu, dobro, nećete sve da izgubite. I ako propustimo tu priliku, ono što američki ambasador Scott kaže, pružili smo vam ruku, a vi razmislite. Ako propustimo ovu priliku, mislim da ćemo se gorko kajati i da ne da nećemo sačuvati Kosovo, da nećemo će ga vratiti ni kroz 50, 100, 200 godina, nego ćemo izgubiti Republiku Srpsku i Raško-Polimsku oblast i jug centralne Srbije, ne daj Bože i Vojvodin i ostalo. Potpuno mogu da nas rastoče ako ne budemo svesni. Dakle, mi se nalazimo na jednoj istorijskoj prekretnici gde morate da pretrpite gubitak svesno da biste u budućnosti dobili mnogo više. A mi, šta mi radimo? Šta bi mnogi hteli da urade? U stvari, ne radi, ovo mi je aktuelna vlast, radi ovo prvo što govorim. A ovi mnogi drugi kažu, ma ne, ajde da zamislimo neki dobitak kroz 100, 200 ili 300 godina, a sad ćemo da pretrpimo totalni gubitak. Nema više Srbije, nema više srpskog naroda. Da se ne zanosimo. Dakle, zaista jeste istorijska prekretnica srpskog naroda i države Srbije rešavanje kosmetskog problema. Dakle, ako ne rešimo kosmetski problem, gubimo i Republiku Srpsku, kao država i kao narod ćemo biti potpuno marginalizovani, osuđeni na neuspehe, na propast, na tavorenje, na užasno težak život. Ko hoće da to izabere, taj put, evo mu neka podržava Savez protiv Srbije. Mi, Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, nećemo to da uradimo. Jednostavno nećemo da izvršimo geopolitičko samoubistvo Srbije i srpskog naroda. Evo i predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio, evo ja ću citirati, izjavu da su Albanci spremni da se žrtvuju za Kosovo, da su sankcije protiv Srba na Kosovu ušli srcem, kako je rekao, a da mnogi u Srbiji nisu spremni toliko da se žrtvuju za srpske interese. Vidite, ja ovde slušam govore, junačke govore u Beogradu mnogih koji pozivaju na odbranu Kosova. I govori su im nadahnuti, puni emocije, puni borbenosti. Te iste nisam video 99. i 98. na Kosovo i Metohiji. Da je bilo milion Srba pod oružjem na Kosmetu 99. pa ko bi nas isterao? Zašto je samo 112 graničara branilo Košaru u trenutku napada? Pa nismo imali dovoljno ljudi. Gde su ti bili silni nosioci junačkih govora? Da uzmu pušku u ruke i da brane Kosmet. I sada bi isto bilo.
Pomenuli ste Savez za Srbiju, oni zapravo nemaju rješenje. Ja govorim o Savezu protiv Srbije. Ni rješenje, a kažu kako Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić vraćaju zemlju, ne znam, unazad, kako smo u prošlosti i ostalo. Biće, imali su priliku da pokažu kako oni to rade. Oni nisu bili na Kosovu. Pa znate šta, pogledajte sad ovo. Boško Obradović, taj junak kada je u pitanju obračun, fizički obračun sa ženama, ne dođe 99. da brani Kosme. Sad ga junački brani za govornicama i tako što šeta Terazijama. A ja mu kažem, idite ti, Vuk Jeremić, Đilas, svi oni, idite šetajte dole po Prištini i tamo glasno zvikujte, Kosovo je Srbija. Idite tamo šetajte. Ajde, idite branite Kosovo tamo. Nemojte da ga sa govorima i parolama branite ovde. Da napadate žene, da bijete novinarke, da pretite silovanjem premijerke, da žene nazivate najpogrdnijim imenima. Ako je to junaštvo koji mislite da branite Kosovo i Metohiju, gotovo, izgubljeno. Ne, Kosme, cela Srbija je izgubljena. Dakle, imate Boška Obradovića koji kaže ovako. Ajte da ceo problem ponovo vratimo u Ujedinjene nacije. Kao da to zavisi od nas. U Savet bezbednosti. Pa da, ali Savet bezbednosti blokiraju Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska. Da li si toliko lud pa ne znaš da to rade? Šta pričaš? Kakve budalaštine govoriš to? Kako da ga vratimo? A onda vidite da je on u savezu sa Vukom Jeremićem koji je izbacio Ujedinjene nacije sa Kosova tako što je prihvatio on, njegov pajtos, šef tadašnji Boris Tadić, Đilas i svi ostali, tako što su prihvatili rekonfiguraciju UNMIK-a. Sećate se? Bez nas nije mogla da se prihvati rekonfiguraciju UNMIK-a. Zeznuli i Ruse. Srbija prihvatila šta Rusija da radi. I došao je EULEX. Dakle, tog trenutka su Ujedinjene nacije izbačene iz igre. Tamo gde smo bili najjači. Jer imamo Rusiju, ima i Kina, naravno sa pravom veta, te dve zemlje nas podržavaju. Dakle, njegov pajtos se izbacio Ujedinjene nacije sa Kosova, marginalno prisutno UNMIK-a, a ovaj sad kaže, ajde vratimo kosmetske probleme Ujedinjene nacije. Pa koga bre vi vučate za nos? O čemu pričate? Znate da Vuk Jeremić iz Njujorka branio Kosovo. Da, mnogo ga je branio, tako što je plaćao večere po 2-3 hiljade evra i je ostalo dolar, u stvari, evo slika si pokazuju kako u luksuzu živi, a nikad u životu ništa nije radio. Šta je radio? Jao da, bio političar u vreme Tadića. Ali Vuk Jeremić mora malo da nam objasni. Nikad nam nije objasnio situaciju. On je Kobajagi služio vojsku, prijavio se da služi vojsku. Kad je bio kod Tadića u kabinetu ili savjetnik, šta je bio. Njegova jedinica, ako se ne veram, je bila u Jakovu. Šta je Vuk Jeremić tražio? Na mestu ubistva dvojice gardista. Kao običan vojnik. Po kom osnovu je on bio tamo gdje je vršen uviđaj? Neka nam prvo to objasni. Pa onda kako je došao do para da može hiljade i hiljade dolara da troši na besmislenim stvarima, kao što su šampanjci, tako to. Ali je ključna stvar da nam objasni zašto je postavio ono katastrofalno pitanje pred Međunarodnim sudom pravde. Postavio ga je tako da unapred dobijemo lošu odluku po nas. A onda njegov pajtos kaže, ovaj Obradović, ajde da vratimo problem Ujedinjene nacije. Pa taj tvoj s kim si sada u savezu ga je izbacio pitanje Kosmeta iz Ujedinjenih nacija. Pa hoćete još da vučete za nos građane Srbije? Pa ne može, zato ne prolaze. I moja poruka ponovo, ajde skupite se, đuture, koliko vas je bilo? Neka vas je bilo 50.000. Aj svi, ruku pod ruku, ajde na Kosovo. Ajde na Gazimestan. Ajde idite u Đakovicu. Idite i kažite, naravno, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. On je počeo, ma to je genijalni pregovarač bio. Sve je ono uveo, i tablice administrativne prelaze, i ono diplome, sve katastar, sve živo, katastrofa jedna. I on sad deli lekcije, veliki levičar, lider, znate, pa kod njega u stranci ne znam da su majka i tetka, a možda ona vaša koleginica s RTS-a bude kod njega u stranci, ali i on će sad, ali dobro, zato ne prolaze kod ljudi. Kosmetski problem mora da se reši. Ne mogu da ga reše oni koji na karti ne znaju da vam pokažu gde se nalazi Pećka Patrijaršija, gde se nalaze Košare. Ajde neka vam na karti pokažu, da vidite koliko će dugo da traže. Ili bilo šta drugo, ne morate da ih pitate za manastir. Pitajte ih za nešto što, evo, Gazimestan neka vam nađu na karti.
Evo, pitajte mnoge od tih lidera Saveza protiv Srbije, da li znaju da vam objasne gde se nalazi Gazimestan? Reći će na Kosovu negde. Neka vam objasni gde. Da se pre toga ne pripreme. Pa ćete videti koliko je njihova borba za Kosmet iskrena. Ali, znači, meni lično shvatio da oni ne odu, nije on trenutka da razgovaraju sa narodom, da budu sa njima, da im daju neku podršku. Pa kako kad narod neće da razgovara s njima? Šta, kad zvižde im, suju ih, teraju ih, šta treba da rizikuju, dobiju neko jaje ili paradajz u glavu? Pa neće da se blamiraju, pa zato beže, oni beže od naroda. Oni umjesto da idu da razgovaraju sa Srbima na Kosovu i Metohiji, oni Srbima sa Kosmeta šalju poruke tako što šetaju Terazijama. Sa onima koji takođe nemaju pojma gde se nalazi Gazimestan. Znaju da je negde na Kosmetu. Super, ako vi ne odbranite, sad će oni da brane Kosovo i Metohiju od nas. Prvo, razlikujemo se. Ja imam orden za hrabrost za zaslugu u odbrani otadžbine 99. na Kosovo i Metohiji. Nikakav Boško Obradović, kukavica, prodana duša. Nikakav Đilas, kukavica. Nikakav Jeremić, kukavica. Nikakav propali glumac, kukavica. Meni ne smiju ništa da kažu o tome. Samo da stanu mirno. Da dobiju po jednu čvrgicu onako, zato što su loši i ništa više. I oni će da dele nekome lekciju kako se rešava kosmetski problem. Ajte bešte u te rupetine iz kojih ste izašli, da vas ne čujemo više. Niste dostojni da vi branite Srbiju. Niste dostojni. To je moja poruka njima. Šta će mi sa njima? Šta bi se promenilo i da odu sada tamo, prosto posle toliko godina neka idu. Neka idu da šetaju. Svi koji su šetali i koji će šetati u subotu ili kad hoće. Neka idu na Kosovo i Metohiju. Tamo da šetaju. Ajde prođite preko Severne Mitrovice, u Južnu Mitrovicu, pa Vučitrn, pa Priština, pa da skoknete malo recimo do Goraždevca, pa da skoknete malo do Štrpca, pa da skoknete malo do General Jankovića, da, pa skoknite do Šilova, eto, svi, koliko vas ima. Ne znam gde je, već im potrebno vodič, ne znam, morate im objasniti samo kako se... Pa pretpostavljam da mnogi od njih misle da je Budimpešta na Kosmetu. Ono što sam htjela svakako da vas pitam je, da li je iz ove perspektive sada formiranje zajednice srpskih opština još dalje nego što je prosto i bilo i pre nego što su uveli sve ove mere Albanci, ali nekako svesno izbjegavaju da se uopšte bave tim pitanjem. Ja sam više navrata govorio posljednje godine da mi se čini da Albanci žele da zajednicu srpskih opština drže kao sredstvo za trgovinu u konačnim pregovorima. Da to ponude kao nešto što će biti njihov ustupak. Međutim, to nije prihvatljivo. Ajte, priznajte mi nas kao državu, a mi ćemo da formiramo zajednicu srpskih opština. Pa tako neće moći. Neće sada da je formiraju. Dobro, zajednica srpskih opština, odnosno mehanizam zaštite srpskog naroda. Čvrst mehanizam. Institucionalizovan. Garantovan i od strane međunarodne zajednice. Mehanizam koji će Priština morati da poštuje, odnosno Albanci, i da ga sprovodi, može da se postigne u konačnom rešenju za Kosovo i Metohiju. Ovako će biti teško bilo šta uraditi, jer evidentno je da Albanci nisu bili iskreni kada smo krenuli u taj proces normalizacije odnosa, da su samo želi da uspostave kontrolu nad severom. Formalno su mogli da kažu da imaju neke institucije kao opštine koje su nastale. I Srbija je sve ispunila za razliku od njih, sve što se traže. E, sad ostaje dakle da se vidi kako da se to što oni nisu ispoštovali realizuje, ali verovatno kroz formu kompromisnog rešenja za Kosmet. Ja verujem da će ti razgovori ipak biti nastavljeni i da će se možda doći do kompromisnog rešenja. Naravno, ako ono bude na vidiku, onda će građani da se izjasne, skupština naravno, se izjasne da vidimo da li prihvatamo ili ne prihvatamo. Kažem, ako bude moguće. Ali jako je bitna situacija koja je stvorena. Dakle, od onih potpuno suprotstavljenih stavova, Srbija neće da prizna ovakvu samoproglašenu državu, Albanci očekuju da ih u ovakvom stanju priznamo. I ništa više. I uspostavljaju se dobrosusedski odnosi. Onda će oni kao da nam oproste neke stvari, ali mi njima da oprostimo zločine nećemo nikada, nego ćemo tražiti i insistirati da budu kažnjeni za sve to, za svo zlo koje su naneli pripadnici terorističke OVK-a i ti zločinci. E sad imamo situaciju gde su Amerikanci rekli ne, ne može.
ova tvorevina ipak nema nikakvu perspektivu, ne može u Jedinacije, ne može u Evropsku uniju. Ogroman je činilac destabilizacije, nestabilnosti, korumpirana teritorija, organizovani kriminal, crna rupa Evrope, radikalni islam, u svakom smislu crna rupa. I rekli su, mora da se postigne rešenje sa Srbijom. Amerikanci su praktični ljudi kad vode politiku. Mi njih nekako malo neozbiljno doživljamo. Znate, to je zemlja koja sa resursima koje ima vlada zemaljskom kuglom. Bukvalno vlada. Oni kad nešto rade, oni promisle, imaju dobre stručnjake. Ja mislim da je ovaj prostor sada otvoren, da su oni dozvolili da se mi dogovorimo ipak s Albancima kako će izgledati status Kosova, konačno rešavanje tog statusa, iz bar dva razloga. Prvo, što je Srbija ojačala svoju međunarodnu poziciju jednom zaista izuzetno tananom, rekao bih, spoljnom politikom koju je prevashodno predsednik Vučić vodio, gdje je morao da se kreće gotovo oštricom žileta da ne padne u ponor i da nađe mesto Srbije u svetu koji se drastično brzo menja u sudaru tog multipolarnog sveta koji predvode Kina, Rusija, Indija i ovog unipolarnog koji predvodi Sjedinjene Američke Države. To je strašan sukob. Vidite da on da pršti od tog sukoba svuda. Sirija, Baltik, zapadne ruske granice, sankcije Rusiji, sankcije Kini, Južno Koreji, Južno Kinesko more. Dakle, Ukrajina, evo sad vidite Azovsko more, taj Kerčki moreuz, i on je uspeo da tu postavi Srbiju da joj ojača poziciju. Da joj ojača do mere da je potpuno jasno da bez poštovanja i srpskih interesa nijedna sila ne može da računa da će ostvariti pun uticaj na Balkanu, jer je Srbija dominantna. I mislim da je američki način razmišljanja kada su nam otvorili ovaj prostor, zbog čega govorim da treba da iskoristimo tu priliku da će ga brzo zatvoriti. Znate, to vam je ono kao vremenska kapija, u jednom se trenutku otvori i posle toga se vam brzo zatvori. Mislim da je američki način razmišljanja sledeći. Oni žele da eliminišu što je moguće više ruske uticaje sa Balkana. Znaju da mi imamo strateško partnerstvo i da smo mi jednostavno najpouzdaniji partner Rusiji na Balkanu. I žele da umanje to rusko prisustvo. Oni procenjuju da smo mi u političkom smislu najzavisniji od ruske podrške u Jedinim nacijama radi sprečavanja članstva Kosova u svetskoj organizaciji. Njihov način razmišljanja je da ako rešimo dogovorom kosmetski problem, da mi onda nemamo više zavisnost od Ruske federacije u Jedinim nacijama po pitanju dalje političke podrške, jer kad dogovorom rešite kosmetski problem, onda više nemate čemu suprotstavljati. Rešite ga način na koji rešite, prihvatili ste, i da bi to zapravo bio najbolji put da se potpuno marginalizuje ruski uticaj u Srbiji, odnosno na Balkanu. I mislim da su nam zato sad otvorili ovaj prostor i to će trajati neko vreme. Ako na sljedećim izborima dođe recimo demokratska administracija ili Hillary Clinton, onda neka mi je Bog na pomoć. Ali dobro, ono što je dobra vest jeste da mnoge zemlje povlače priznanje Kosova. To je taj činilac kada sam rekao, nisam želeo da vam oduzem mnogo vremena da obrazlažem zašto mislim da je jačanje pozicije Srbije jedan od ta dva ključna razloga zašto su Amerikanci konačno ipak rekli u redu, ne tražimo od vas da priznate državu, ali morate da se dogovorite s njima i da nešto i vi dobijete, da ne izgubite sve. Upravo ovo što vi govorite, dakle, to jačanje međunarodnog položaja Srbije, jačanje naše unutrašnje političke stabilnosti, jačanje našeg ekonomskog položaja i to što smo mi na međunarodnom planu puno uradili na onemogućavanju te lažne države da napreduje. Ali ne u smislu nanošenja štete interesima građana koji žive na Kosovu i Metohiji. Ne. Nego smo mi jednostavno pokušali da umanjimo jačanje međunarodnog kapaciteta te samoproglašene države, da ju ne dozvolimo da postane članica Ujedinjenih nacija, da osporimo priznanje koje su dale mnoge države i da pokažemo da ona nema nikakvu perspektivu. Kad nekom kažete i pokažete da nema nikakvu perspektivu, ako se sa vama ne dogovori, onda na taj način vi umanjujete otpor
prema dogovoru sa vama. I mi smo u stvari pokazali svima da Kosovo ovakva lažna država nema nikakvu perspektivu, da će uvek biti crna rupa u koju mora da se ulaže ogroman novac, a to je nečiji novac, koji će uvek da proizvodi krize, kriminal, terorizam. I to smo povlačenjem ovih priznanja od ovih desetak država, i neke se još spremaju, uspeli da uradimo. Kada su Amerikanci videli jednostavno Kosovo nema perspektivu članstva u Ujedinjenim nacijama, bez toga nikad neće biti u pravom smislu reči država. Srbija je ojačala međunarodnu poziciju, ekonomski položaj, unutrašnju stabilnost političku ima, ima strateška partnerstva i sa Rusijom i sa Kinom, dakle, postala je uvažena članica međunarodne zajednice, onda su rekli pa dajte onda da idemo drugim putem. Dosta smo samo vršili pritisak na Srbiju, pritisak, postavljali zahteve, maltene, ultimatume, ajte sad idemo drugim putem. Da otvorimo mogućnost da Srbija nađe častan izlaz iz svega ovoga, da ne izgubi sve. I to je ta situacija u kojoj se sada nalazimo, koju, nažalost, mnogi nisu razumeli. Predsednik Vučić je razumeo, jedan je od retkih koji je jako dobro razumeo tu našu poziciju. Naravno, on ima i najviše informacija, se stalno sreće sa stranim državnicima i ti razgovori u četiri oka. Ne može sve da se kaže javnosti. Su mu sigurno veoma jasno signalizirali šta može da nam se desi ako ne rešimo kosmetski problem. I on je krenuo tim putem i našim građanima je rekao da postoji mogućnost razgraničenja, da je teško doći do toga, ali da je video ono neki izlaz u tom tunelu, neko svetlo. Napali su ga najbezočnije. Upravo oni, što vam kažem, koji su sve učinili da olakšaju Albancima da stvore državu, poput Vuka Jeremića, poput Tadića, tada Đilasa, demokrata, svih tih. Svi ti koji su prikrivali zločine... Znači da oni zapravo učestvuju u tom pravljanju Velike Albanije negde, na neki način. Pa naravno. Svakako participiraju u celoj toj priči. Pa naravno, znate, svako ko je napravio pogrešan potez i dozvolio da Albanci jednostavno proglase nezavisnost, da onda tu samoproglašenu državu prizna preko 100 država, taj direktan saučesnik u stvaranju Velike Albanije. Oni koji su dozvolili masovni pogrom 2004. godine, sećate se toga, pa onda organizovali samo molebane, pa kad je proglašenje bilo jednostavno proglašenje nezavisnosti, Boris Tadić, kao predsednik države, pobegne, kao poslednja kukavica, pobegne u Rumuniju negde umesto da se suoči s problemom. E sad, samo jednu stvar pogledajte. Vučića su najviše napadali zbog navodne izdaje zato što je potpisao Briselski sporazum. Ali Vučić je sprečio da se ponovi 2004. godina. Imamo incidente na severu, upade s ovim, ali nema masovnog nasilja nad Srbima. Svojom politikom je sprečio da se to desi. A 2004. ovi ništa nisu uradili. Ništa. Zašto? Pa zato što nisu smeli da pisnu. Jer im je opstanak na vlasti zavisio od podrške Zapada. A zapadnu podršku su imali samo dok ćute nad zločinom koji Albanci sprovode nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. I dok prikrivaju zločine koje su počinili nad pripadnicima naših snaga bezbednosti i nad teroristima. Oni su ti koji su posle 5. oktobra oslobodili sve teroriste iz naših zatvora. I oni su saučesnici u tom zločinu. Zato što su to uradili. Razlika između Vučića i njih je. U vaše vreme su proglasili jednostranu nezavisnost. U Vučićevo vreme država je povlače priznanje te jednostavno proglašene nezavisnosti. U vaše vreme su sproveli masovni pogrom na srpski narod od 2004. U Vučićevo vreme je postignut Briselski sporazum i nema masovnog pogroma. E to je razlika između Vučića i njih. I oni nisu bili sa narodom, a Aleksandar Vučić jeste. To prosto zaključimo i to je... Ne, ne, malo ste pogrešili, izvinjam se. Oni su bili žestoko u savezu sa narodnim parama, a protiv naroda. E, to je preciznija definicija. Evo, ja bih za kraj samo da prokomentarišete te najave iz Prištine, da bi, evo, kako su rekli, ukoliko Srbija nastavi sa svojom agresijom, bit će uvedene još radikalnije mere. Sad ne znam kako može da se nazove agresijom odbrana sobstvene države, integriteta sobstvene. A da, to je za njih agresija. Šta da odgovorite na budalaštine Ramuša Haradinaja, sem da uradite sve što možete kod država da se nađe na optužnici specijalizovanog tužilaštva za zločin OVK. To je monstrum. Najveći zločinac, ubica, koljač, manijak, Ramuš Haradinaj. To je zlo. Ja verujem da će ga stići pravda.
ako ne ovo zemaljska, bar ona kosmička. Ne vidi ono šta je uradio. Ja sam, nažalost, bio na otkopavanju one masovne grobnice kod Radničkog jezera. Šta sam tamo video, kakve zločine počinio taj monstrum. Ali on je slobodan čovek, znate, naše je da učinimo sve. On govori o nekim recipročnim merama. Srbija ne priznaje njihove tablice samoproglašene države, niti ćemo ih ikada priznati, pa oni sad neće da priznaju srpske tablice. Ali Srbija je međunarodno priznata država, ali dobro. Bandit misli da može da radi, metohijski bandit, da može da radi šta hoće. Pa onda govori, kaže, Srbija ne priznaje dokumenta Republike Kosova, nećemo ni mi srpska dokumenta da priznajemo. Onda izgleda dobio malo packu sada, pa su mu rekli, oni koji su ga i pustili da, sa lanca, da malo destabilizuje situaciju, rekli su mu, pretero se, ajde, stani malo. Pa on sada kaže, nećemo zavodimo, ali ćemo u narednom periodu. Pa dobro, samo nas vi doterajte do zida. To je ono što sam vam govorio. Samo vi ugrozite fizički opstanak srpskog naroda. Mi nećemo dozvoliti da nam narod umire bez lekova, od gladi ili da ne daj Bože sprovite neke akcije. Ali, mi to želimo da sprečimo jednom snažnom političkom diplomatskom aktivnošću. Preventivom. A ne kao što su ovi pre nas radili, koji bi sada da budu veliki borci za Kosovo, da pustimo da se desi masovan pogrom, pa da organizujemo lebane i šetnju od vlade do hrama Svetog Save. Ne. Vučić je sa narodom na Kosovo i Metohiji. Niko od njih nije, jer ne sme da ode. Ali taj Vučić pomaže domaćinstva. Kad onaj mladi sa šajkačom kaže da mu treba nešto stoke i Vučić mu kaže dobit ćeš to, onda se svi smeju. A taj mladić i njegova porodica žive od toga. Da nema tih krava, da nema to malo zemlje što ima, kako bi preživeo? On čuva ono što je njegovo nacionalno, nosi šajkaču na glavi, tamo gde je najteže, gde može glavu da izgubi zbog te šajkače. I traži pomoć od svog predsednika. On nije tražio najskuplji šampanjac koji Vuk Jeremić pije u Njujorku, nego je tražio da ima krave, da može da prehrani svoju porodicu. I predsednik Vučić je otišao dole, rekao dobit ćeš to, i dobio i on i mnogi drugi. I taj predsednik Vučić čuva taj narod. Pustite velike priče o opstanku srpskog naroda. Opstanak ide preko te krave, preko traktora, preko malog plastenika, preko posla koji neko negde može da dobije. Ali samo, tu ide opstanak. Gospoda iz Saveza za Srbiju je izjavljivala... Savez protiv Srbije, pustite to, Savez za Srbiju. Izjavljivali su da su ljudi koji su tada bili na sastanku sa gospodinom Vučićem, zapravo iz gradova u Srbiji, prosto nisu, iz drugih srpskih gradova, pardon, a ne sa severa Kosova. Dakle, da su došli autobusima. Pa naravno, pa došli su sa cele teritorije Kosova i Metohije. Šta su mislili, da će peške da idu možda kroz albanska sela? Da, sa cele teritorije Kosova i Metohije. Ko šta može da osporava tu? To su ljudi koji su došli iz cele južne pokrajine, Srbi, da razgovaraju sa predsednikom svoje države. Pa što ti Srbi ne dođu? Ajde neka i taj savez protiv Srbije, neka oni pozovu Srbe sa Kosova i Metohije da dođu na razgovor sa njima. Neka odu tamo, neka odu u Gračanicu gde je bio predsednik. I neka pozovu predstavnike srpskog naroda ili Srbe uopšte, dođite da razgovaramo, mi ćemo da vam ponudimo rešenje za Kosovo. Ajde, ne, evo, ja ih izazivam, idite dole, da vidimo kako ćete proći, da vidimo šta će vam reći, neće niko da vas bije kao što vi bijete, ali da vidimo šta će vam reći taj srpski narod, pa ćete pobeći glavom bez obzira, pa ćete shvatiti da vam niko nije dao mandat, ama niko, da vi branite Kosovo i Metohiju, kad ste ga vi branili. Kosovo je izgubljeno za Srbiju. I ako ga vi budete branili, velika Albanija, možda i dalje od Merdara i Jarinja. Hvala puno što ste govorili za televiziju Staru Pazu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo sledeće nedelje. Prijatno večer.